Zaljubih se, prvo pa pogrešno. Nije meni što mi duša pati, već što ona neće da me shvati. Ja suzama pojim žene cvrčke, a nju drugi vuče za kovrčke. Ja je kitim cveće, belom radom, a Dragan je kljuka čokolada. Ja joj sričem pesme rimovane, ona čita strip i šund romana. Ja je zovem da beremo cveće, ona neće, kako šeće. Neće pesme, neće cveće, neće čak ni voće, pa šta ona hoće? Rekao sam brezi topoli, da je ona najlepša u školi. Sad ću reći svakom poljskom cvetu, ma nije ona jedina na svetu. Gospodine dragi Miloše Obrenoviću, ja sam s ovom mojom štulom prešao veliki put od moga sela, preko ustaničkih šamaca i celu prosveštenu Evropu. I na tom putu i uvek isto. Viđao sam ptice kako se od majke rane, ljude kako se od puške brane. Slušao jezike u kojima uzrok uvek prethodi posledici. I nikad suprotno, i nikad drugojačije. Prevedi, filozofe, stočaru na jezik stočarski. Jer mi Srbi nismo učeni da budemo filozofi, već ratnici i stočari. A znaš li ti veliki trgovcu naš, da kažemo najveći među Srbima, da je Srbin spreman po svetu mnogo više toga da kupi nego što bi ti imao da mu prodaš. Još je učitelj naš Dositej rekao putujući po svetu, videvši knjige, knjige, braćo, a ne zvona i praporce. Pravu si ti, Vuče, za to. Ali te na vlasti ne održavaju knjige, već interes i uspeh. Da, ali zar ne pronalaziš bar malo interesa da se tvoje ime čuje? Da ostane upisano u istoriji kao prvog čoveka koji je našu malu, tek oslobođenu Srbiju opismenio? Mali, dovedi mi Simu da vidimo gde ćemo gimnaziju graditi. Avgusta 1824. godine
Prva velika škola u Srbiji završava školsku godinu. Škola broji 34 učenika i 2 profesora. Knez Miloš je 1823. godine naredio da se u školama slavi Sveti Sava. Prošlo je od tada skoro 2 veka. A 1914. godine, pri polasku u gimnaziju, đaci su polagali zakletvu. Zaklinjem se da neću uništavati drveće, gaziti cveće. Obećavam da neću pljuvati na pod u školi, u kući ili na putu. Dajem reč da neću kvariti ograde, ni nanositi kvar građevinama. Nikada neću bacati hartije ili ma kako đubre po ulici. Biću uvek učtiv, štitit ću ptice, branit ću tuđu svojinu onako kako bih želeo da drugi brane moju. Obećavam da ću biti iskren i pošten građanin. Zatim ti se cveće.